Oni imaju smrtnu kaznu za pedofile. Ovi drugi nemaju. Oni imaju smrtnu kaznu za silovatelje. Ovi nemaju. Ovi imaju u školama normalne stvari, normalne lekcije, normalnu istoriju. Ovi drugi nemaju. Ovi Rusi kada bombarduju, ne bombarduju sa osiromašenim uranijom. A ovi bombarduju sa osiromašenim uranijom da narednih 1000 godina deca umiru od kancera. Ogromna je razlika. Ogromna razlika. Znaš, Rusija će promijeniti svet. Tačka. Nemojte da imate sumnje. To što je na frontu, se mi fokusiramo, šta je rekao Zelenski, šta je rekao, to su sve marionetske priče. Rusija ne može da izgubi rat. Rusija nije ni ušla u rat. Ovo su ratne igre. Rusija kada bi upotrebila svoje sredstva koje ima, pola Evrope ili cijela Evrope ne bi postojala. Rusija ima stravično biološko oružje koje se prenosi putom vode. Rusija ne upotrebljava. Osim ako ne bude napadnuta biološkim oružjem, što ima najave. Rusija ne upotrebljava atomsku bombu, jer nije još upotrebljava protiv nje. Orbitno kosmičko oružje ne koristi, a može da koristi, ali ne koristi. Rusija ne koristi ni dronove koje ima još, najnoviju generaciju. Ruski naučnici, iranski, kineski, severnokorejski, indijski, rade zajedno na stvaranju velike, kako su oni rekli, zaštitne pečurke iznad BRICS-a. Ne spavaju ni ovi đavoli i oni razvijaju tehnologiju. Samo njihova tehnologija je da ubiju 5 milijardi stanovnika planete. A ovima je tehnologija da ubiju 50 miliona satanista i da spase 7 milijardi ljudi na planeti. I to je ogromna razlika. Tu se mora sad malo da napravim digresiju, zato što ljudi kao naš pričaš, jao šta su nama Rusi. Gledao sam neku na YouTube-u korisnog idiota. Nama su Rusi uvodili sankcije. Pa jesu. Oni su dali Hrvatima oružje. Pa dobro, jesu. Jesu. A da li je Rusija spasila Srbiju? Pre toga. Jeste. A da li mi iz te istorije smo nešto naučili? A to je da sve interes u ovoj priči. A zar nama nije interes da Rusija pobedi? Pa jeste. To je naš krajnji interes. Ne one sekundarne, ne ove trenutne. Trenutno i trgujemo ovamo, namo, dobijamo nešto iz te Evropske unije. Ok, a šta nam je ta Evropska unija odnela? Uništila nam industriju 99. Posadila nam osiromašeni uranijum. Deca su nam bolesna. Leukemija je uzela maha. Kancerogene bolesti pune se onkološke ordinacije, onkološke bolnice. Šta nam je uzela? Uzela nam je budućnost. Šta nam je dala? Dala nam je kosku oko koje se glođemo. Dala nam je i ono što su dali u Africi.